reči kako izgovaraš, zastajanje, položaj tijela, to je sve više od onoga što ti izgovaraš. Dejane, ti pretjeruješ? Ja ne pretjerujem uopšte. Stvari koje su se dešavale nisu normalne. I ti šta, evo, sad se, evo, aj sad pričaj, evo, ja ću da čutim, ti ispričaj taj period, nešto reci, evo. Nijedno stavno ja pričam o tom periodu. Šta imam ja da pričam? Šta imaš da pričam? Ja sam bila prevarena u tom periodu. Imam ja pravo to tebi da kažem. Kako misliš prevarena? Prevarena, izmanipulisana. Što jesi dozvolila to sebi? Nisam znala da je to. Nisi bila srećna sa mnom? Jesam. Nismo imali strasti? Imali smo. Jesmo imali ljubavi? Jesam. Jesmo se ljubili? Jesam. Yes. Dobro, ne u toliko količini. Toliko količini, zato smo bili 5 godina. Zašto? To dobro, što ti nisi ti ni od početka nekog ko se previše nešto ljubio. Ne, da, nego ti... Da, ti znaš sad u tebi za mjera jesmo, uvijek. Jesmo, za stolom, Boga mi bilo je opasno. Kakav sto? Što se ti vraćaš za sto? Ja ti pričam uopšteno u životu. Ne, koliko puta sam ti ja kući prilazio, nemoj me sad. Čekaj da ovo, čekaj da ono. Nemoj ovako, nemoj kuku. No, kako da me poljubiš okom? Molim. Mm. Se... Ti znaš kako se na tebi ljubi i poludom ovo. Pokažu da se improvi, trci kroz stomak. Posle 5 godina. Ti si posle mjesec dana sebi usrala na glavu, i ti i on. Ja. Ti nisi bila prevarena. Ti nisi bila prevarena. Evo. Ja svaki put... A viš kako ti umanjuješ moju bol? Ne, ne umanjujem. Da. Ne umanjujem tvoju bol. To što ti ura... Ne mogu ja da komentariš. Mogu nekad za stolom... A što ne mogu da absurdno i nenormalno. Da, što ne bi mogu da pričam. Pa ljudi se rastanu nakon 30 godina pa sjednu pa popričaju. Nakon 30 godina. I djeca i ovo je. Pa pričaju. Pa ti misliš služamo da budemo kao neki drugovi? A ne, da budemo neprijatelji. Desilo ti se, šta se dešilo? Ali prvo, ubacujem sebe u sve to. Ja nikad nisam imao potrebu ni da pogledam jednu, niti da se družim s nekom, niti da dam sebi to za pravo. Ja dolazno zaticala te u krevetima da spavaš, čovječe tuđim. Nemoj da me pusti ti ovo, pusti. Ja, to je problem. Ja sam zaticao tebe kako imaš odnose. Šta je gore? Moje ležanje i komunikacija? Nijedno me nisi zatim. Bio sam na klipu. A nije bio odnos. A nije bio odnos. Hoću da ti kažem šta je bilo tada. Ja na tvoje oči nikad nisam imao odnos. O, bi, a ne ušla da si... pričam što ti fajno. Evo da ti kažem samo tu noć šta je bilo. Ušla si u roze spavačici onoj, a izašla si posle toga u crnoj. To su bili periodi kad ja nisam mogao da spavam. Možda sam se presukla da mi ne bi se slikalo dupe ili nešto. Kao i sad što obučemo jer ovaj šort se podiže, evo, ne znam ni gdje, evo ga gore. Ne interesuje. Ni mene. Ja pričam s tobom o drugim stvarima, ti prebaciš na moj odnos. Dobro, šta si bila rekla? Moj odnos je bio pa je bio. Dobro. Ja to priznam, ja sam se zaljubila. Možda je tebi moglo da se desi. Možda... Nije, nisam davao sebi za... Ne dam ja... Nisi davao sebi za pravo. Zašto? Zato, po svako može se zaljubiti. Pa najlakše je zaljubiti se, evo sad da kreneš da se ganjaš s nekim, zaljubila bi se. Da uzmeš da se non stop smiješ i ostalo s nekim. Kako da ne? Dejane, meni se ovo nikad nije desilo ovako u životu. Ma daj nam me zajebavati. Da, desilo ti se zato što je bilo tako kako je bilo. Ti zauzeta, njemu bilo interesantno, ja sam to rekao odmah na početku i kod drveta sam rekao, čim bude seks nema odmah, kanta. To su takvi odnosi. To samo lud može da... Misli da može da bude kosmičko, van serijsko. To je to. Zaljubila sam se. Dobra, evo ostavi to cigaru. Neću, sam ću se paliti još jednu. Pušiš, bez veze pušiš. Je li vredalo svega toga što se zaljubila?
vredilo posle svega ovog što mi je urađeno. Vredilo? Pa naravno da nije vredilo. Pa vredilo na početku? Na početku sam smatrao da je vredilo. I ste debite taj početak odveo? Otkud ja znam. Otkud ja znam, meni je pričano sve najljepše na svijetu. A sam ti ja pričao sve najgore na svijetu? Vezano za... Vezano za uopšte. Naš život? Da. Ne. Što, što, koja je razlika bila sreće i osjećaj? To što me to povuklo. Povuklo te to nešto? Da. Znaš da te povuklo? Što? Pritom ti znaš kakav je naš odnos bio. Ne samo površinski, ostalo. Ja nisam... Milijardu stvari mogla da kalkulišem. Koje su trebale da se cene. Jeste, istina. Milijardu nekih stvari. Milijardu, da. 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 Koje nećeš, ne bi doživjela ni od jednog, nikad. Ni od koga. Neću. Da. To je istina. Od do. To je istina. Od ujutro do uveče. Ali istina. Od 4.30 pa do... Da, istina. Do 10.30. To je istina. Ali ja sam... Da. Kako ne sataš da sam ja dobila skoro neku drugu viziju svog života? Od koga? Od Boga. Od Boga. Otkud ja znam od koga? Iskušenje ti dođe. Pa iskušenje je došlo. Vidiš, vidiš po glavi, vidiš te to važe, čuješ priče, ja čuješ sve. Čuješ govore ti kakav je. Znaš li taj meni čovjek pričao u izolaciji da je spio na 8 mjeseci, a me čeka bez dođe. Dođe ovdje najveća prostitutka pa predstavi život sa jednim banim, kažu ona ovo i ono je kao, pa što mi pita? Ali on, to je ono što ja tebi pričam, sačekaj, molim te, ne mogu, stvarno nisam ništa ni jela. Ja sam u... Razlika između tebe i mene je to što si ti mnogo pametniji, mnogo inteligentniji, mnogo namazaniji od prijatelja. Ti znaš da to je istina? Ne. Da. Nego sam se sjetio šta mi psihijatra ti... rekao. Ma kakav psihijatar, pusti molim. Ne, ne, ne. Ma pusti ti psihijatra. I što ti znaš da iskalkulišeš. Ma nemoj. Da. A šta znači? Šta je po tebi kalkulisa? Koji mene opominju uvijek u životu za ovih 5 godina za moje postupke? Ti. Za koje postupke? Za sve postupke moje u životu koje sam od majstora pa nadalje. Ko me opominje? Nemoj tako. Ja. Ajde malo skontaj ovo, ajde smiri se, ajde jutro je pametnije od noći, ajde ovo je... Ja. Ti. Pa dobro. A što sam opominje ako sam ja toliko pametna? Zato što... Zato što si znao da sam glupa i da imam situacije gdje sam naivna i poletna. Ne. Ne. Nego zato što imaš potrebu... Ne znam kako bi opisao. Imaš potrebu da budeš ono što nisi. Da budeš mafijašica. Kako ti si rekao da sam ja sve vrijeme to bila? Sam, šta? Da sam ja sve vrijeme bila to i prije tada. Šta? To, što sam rekao. Da budeš... Ne mafijašica, nego tako. Da radim sve ono što... Ne znam. Imaš potrebu, rekao... Ono ti mene predstavio da... Je za 5 godina našeg braka da sam ja bila lažna i da prije toga ne znaš uopšte zašto si ti mene idealizovao. To su bile tvoje riječi. Da si ti mene idealizovao. Da, ja sam tebi idealizovao u svojoj glavi. Ja sam. Ja. Znači, ali, nisam bila idealna. Ne, ja sam toliko tebi idealizovao u svojoj glavi da ono što si krenula da radiš sam mislio da je nemoguće da ćeš ti to da uradiš. Od toga kakva si ti bila u našem odnosu, stvari koje su se dešavale, život kakav imao naš tok, nekako sam smatrao da je nemoguće da dođe do određenih stvari. I ja. Isto. Super, evo, dobro, evo desilo ti se. Stvari koje su se dešavale u tom periodu su nedopustive. Da ti misliš da meni nisu odzvanjale tvoje riječi u glavi kad si rekao vidjet ćeš kad padne u depresiju da. I kako ćeš jednom znati izgleda? Pa da, nema, tu bi... Misliš da mi to nije odzvanjale? Pa dobro, ja zato što ja znam, ja sam na početku govorio da ti nisi jaka uopšte. Ti jesi jaka od ali ti kad legneš ti kljucaš u plafon. Ja to znam. Ja sam ti govorio svaki put u raspravama. Nema. Možeš da izlaziš s matorom, da žudiš za letovanjima, kalkulisanjima, ali nema tu života. Šta je život? Ono što smo mi mislili da jeste život ili ovo što si stekla da je život? Šta je po tebi život? Ono što smo mi imali i mislili da je život ili ovo što si spoznala nove ljude, lažne, prevarante, alkoholičare, nasilnike, vređaše i ostalo? Šta je život? Koji period? To je onda kao kad sam ti namjestio krevet. Jel se sjećaš toga? Kad sam rekao biraj krevet. Jel se sjećaš toga? Pa sam slo...
posložio sve, lepo stavio u šišku i kažem, evo, imaš ovo razdrepano. Ma biraj. Pač. Tražite, to je što kad pričam s Markom. Dobro, koja žena bi da je znala da će ovako da bude pristala na bilo što? Koja žena bi ostavila ovakvog muža, da je ovoliko voli, da je se toliko posvetio? Koja bi otišla za nekim tetoviranim šalabajzerom kog su predstavili ovdje, ocrnili ga, prijatelji ga ocrnili? Prijatelji su, ja njega ne znam. Ja sam svoje mišljenje njemu stekao na osnovu iznošenja mišljenja njegovog prijatelja. Pratili sezonu da smo mogli da znamo ko je to? Ne. Ne. Kako si mi onda mogao da mrzim Sandru? U nekim situacijama... Ja sam rekao da me iritirala. Nije normalno. Da, da me iritirala. Da bi ovo i da bi ovo. Ne, da me iritirala, to sam rekao i njoj. I rekao sam nemoj da ne sedim s ljudima s kojima sam imao da se svađam i najgore mišljenje, sad sedim s njima tu. Nebitno, ja njih isključujem iz priče, pričam o nama. I onda sedim i razmišljam, i onda ja kad kažem kako me sve vrati, tako neka situacija me vrati na naše, ono kao vozimo se u kolima, neka sprednja. Ustavili smo da se vozimo 12 sati, 12 sati pričamo, smijemo se sami, niko nam nije treba smijeli se do suza. I ti onda kao interesantan mi. Desilo mi se. Nebitno, ali opet kažem, nek se desilo. Nek ti se desilo. Ja sam rekao, moglo je meni da se desi. Ali naravno, ja sebi nisam dao za pravo. Moglo je da se, svako može se desi. Ali tvoj odnos prema meni onakav nije smjelo da se desi. Nije. Ništa od onoga. Ništa od toga. Ja sam željela se dobro. Ha. Da bi ti nekom šta pokazala. Pokušavao sam se spustiti, nisam odgovarao ni na šta. Pokušavao sam da ostanem da me ne interesuje. Ali sam mi rekao tad, krenula si da mafijaš uz njega i da misliš da si najbitnija, da možeš da izađeš iz emisije kad hoćeš, da možeš da uradiš šta hoćeš. Ne možeš. Nije tako, ja nisam samo mogla da izdržim pritisak. Nije ni bilo pritisak. Joj, šta su ljudi ovdje sve mogli, niko vas komentarisao nije. Riječ vam niko rekao nije kako treba. Meni nije trebao pritisak osim tebe, nijedan, a tebe vidim. Šta misliš da ja nisam uludila kad ti krenu da razbijaš? Ja ti meni kust. Jedna izletela, jedna upala. Evo ti. Sve se to desilo. Spavanje, a na kapi i dalje. Zašto? Zato što je zbog tvoje sreće. Eto, a nije ni sreća, nego ono što se dešavalo. Evo, opet, ajde, ne spominje. Ali neke riječi koje si izgovarala su bile nenormalne. Pa ti meni kao da napakostiš, znaš pa kao, znaš ti kome ti se kući, kome šta uradio. To niko si pokušavala do nekog nivoa do kog uopšte nije bilo potrebe. Zarad nekog koga ne interesuje, ništa u životu. A onda se setiš Kamina i Jahorine. Razumeš? Ono što je bilo realno. Jeste sve bilo onako što si rekla. Da si se smorila pored mene, učaurila, pogotovo reality. Nije ti se ustajalo, nije ti se budilo, svađala si se, nisi se družila, ne znam šta blablo. Jebiga. A si bila Dalila Dragojević. Kad ustane i kaže, rekla je Dalila Dragojević. Nema, sad se svađaš sa Mimom, S. Ne, uopšte ti kažem.
Ja kad sam ono rekao Mić ide da bude uz tebe, da vidim da si loše, ti od toga hoćeš da napriješ, da sam ja ne znam šta, kao ja sebe nešto podižem. Mene bola kura za sve. Za bilo šta, za sve ono što vi mislite, mene ne interesuje. Ni da li će me neko podržati, ni da li neće i... Šta nije istina? Ne bi bilo bitno. Šta? Ko da me podrži? Meni je bilo bitno da ja izađem iz one situacije u kojoj sam bio. To mi je bilo najbitnije. Pravila si od mene psihopatu, jebote. Jedno da ćete se posle ogaći, će vam biti super. Ali opet... Meni će biti najgore i najgore. Evo, ja ti sad opet kažem. A da, ovo nije za jebanci i uopšte ne lažem. Ja ću ti uvek pomoći. Ja sam rekao da sam se ovih 5 godina izgradio, u svakom smislu. Za mene ovih 5 godina, ja sam rekao i kod drveta, i kada bi dolazio neko, i kada bi bilo svako od mojih, bez obzira na sve, treba da ti pruži ruku. Niti sam narkoman, niti sam alkoholičar, niti sam propao, niti bilo što. Ja ne vam niko ne pruži ruku. Pričam s tobom normalno. Meni ne. Jer trebaš sada da se svađamo sad? Ne, ja ti kažem ja koliko god sam izgubila dostojanstvo i bilo što ja imam i dalje u sebi to. Ja govorim. I porod si bilo što. Govorio i tad. Niti ću se kome izvinjavati. Nije za šta. Ja jedno ti drugo. To je ono. Ne treba meni niko. Ja ti kažem. Da ja sam ti tad govorio da znam kako ćeš se osjećati kad izađeš odavde i kako će ti biti. Možda to neće biti tako. Možda ćeš krenuti da izlaziš i neće te interesovati. E, neka me bude kako bude. Možda budeš u izlazcima pa ti ne interesuje. Ne, moram ja izlaziti nigdje. Ja ću se vratiti kući. Dobro. Ja ću doći, sad će vapima iz bučka. Kad ti bude loše. Ako budem zavljeno. Ja ti kažem. Ja prema tebi nemam mržnju i to je ono što ne mogu drugima da objasnim zašto je od tebe. Niti sam vređao, niti sam ti radio bilo kakve stvari. Zato što je tebe ne mrzim. Ja to nemam u sebi prema tebi. Niti prema bilo kome. Pa da. Ja sam rekao, da ću ti uvek pokušati pomoći kad god, to je moje iskreno. Jer ja znam da ti neće biti lako kad izađeš odavde. Dete, ovo neće pomoći. Ja, samo nemoj. Jel pričam ili ne pričam? A sad prelaziš opet sad iz ove jedne faze u drugu fazu. Ne, izbaci to kurčenje više. Nemaš pištolje, nemaš mačetu iza sebe, nemaš štit, nemaš ništa.